Dobra večer. Drago mi da nam se ovako skupilo i budite zadovoljni što smo opet zajedno. Ja sam kontenat, vidite, došao sam kao sudac, ali ne morate se bojati. Nikoga ja neću ni karstihat, ni privest, niti ću komu prititi. Slučajno sam bio na raspravi gdje se rastavaju dvije koalicije, pa sam im odgodio raspravu do daljnjega, jer me ovo više zanima nego njihovo međusobno karanje. Počet ću ovaj moj govor sa jednim sjećanjem. Naime, Dubrovnik, kad otvara Dubrovačke ljetne igre, koje su poznate širom svijeta, ima jedan scenariju, jednu priredbu u kojoj knez na kraju kaže: pustite glumce u grad. Glumci donose slobodu, donose istinu, pronose istinu, razveseljuju ljude, otkrivaju tajne duše, tajne događanja, tajne života. Zato pustite glumce u grad i otpjevaju onu divnu pjesmu: o lijepa, o draga, o slatka slobodo, dar u kom sva blaga viši nam Bog je da. Ja neću nastaviti tom pjesmom, nego želim da našim glumcima mi otpjevamo onu našu najdražu pjesmu, karnevalsku, i molim vas da našom pjesmom odignemo zastor. Ustavite. Karnevale dobro moje, karnevale dobro moje, odrasi mi škole moje, odrasi mi škole moje. Neka glumci dođu u grad.
neka raste cvijet, raširi krila, rođen si za let. Nek živi ljubav, neka vole svi, kao prvi puta, kao ja i ti. Pruži mi ruku, kao bratu brat, nek živi ljubav, nek prestane rat. Pruži mi ruku, kao bratu brat, nek živi ljubav, nek prestane rat. Pruži mi ruku, kao bratu brat, nek živi ljubav, nek prestane rat. Pruži mi ruku, kao bratu brat, nek živi ljubav, nek prestane rat. Svako dijete ima miran san, nek živi ljubav, nek se budi dan, neka svako dijete ima miran san. Na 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 na, na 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 na. Sad ti govoriš. Jebi ga, šefe! Nogometna lopta je okrugla. Nikad ne znaš ko će pobjediti. Tebi je glava pražna kaj je nogometna boća. I sad te niš pitao nogometu, nego ti govori da ova ženska voda ima srce okrugle kaj je nogometna boća. Dobro, a šta će nam nogometna boća za igranje nogometa? Lopta za boćanje. A kje hoćeš pomenu boćanje? Pa vi, šefe! Reka sam boća, a ne boćanje. A vi mislite na loptu?
Ti si sa na poču, jebala te lopta. Već i 15 godišću pop, a nisi na usinovki 2 boške besede. Šefe. Mene teško iđe i hrvatski jezik, a kuda nauči još jedan strani. Da si pravi, već bi naša kako domaću ženšku, još ženibije, da bi te naravcila govoriti. Evo, ja bi ti naša voda u kino, njih 5, 6, 7, kino je nam ušla, kako bi se odala za tebe. I tako ženske. Vidiš, a ti samo fantaziraš u tih koeficijenti. Šefe, eto, nikako da vodim malo vremena za to. Normalno imaš vremena, kad po cijeli dani fantaziraš u kladionice i utakmice. Ostav se toga. Na, uzmi malo ove curice, pa pogledaj, pogledaj. Pa ti se mora biti možani pokreneju. I ne samo možani. Meni svaki put kad vidim lipu ženšku, pendrek narešte, pare za 22-3 cm. Šefe, put pendrek može da naraste. Evo ti, pogledaj ove curice pa ćeš vidjeti. Meni ovaj pendrek nije narasao ni milimetra. Dug je isto koji ranije, evo. Ma ne, taj pendrek puntava Žvitrina. Onaj šta drži kakuće, jel? Ne rekao, ovaj špit, šta tako prešli, niko nema buduću. Da. Dobar dan. Kako ti je ovo milicijska stanica? Nije. Kako bre nije? Smo ovo isto obučili u idene žurka, a? A ne badivajte ga. Njemu vam faliju 3 vida u glavu. Je, ovo je milicijska, ovaj štiša red policijska stanica, a ja sam šef smene. Tako nije. Čujte, ili ja smela naši spesene, znate, umori me tegljenja ovog deteta, ima osjećaj svaki čas na patišću da se sruši. Nema se, jel? Samo vi šedite. Šedite, Ana. Šedite, šedite. Sedite. Jeste more biti žojni. Šta bre, jesam? Pitan, ako ću vas zakotat do situ žmuj. Ja tebe ništa ne razumijem. Gde si ti naučio da pričaš? Ej, Ja, ti bre, ti. na ulicu kod Nane. A vi? Šta ste oglušili? Šta bre kažeš, ja da sam gluma? Ja lipo pitan, a vi še pravite mujeni ili ste oglušili pa me ne sujete. Dobro, šta ti to bre dođe mujena? To ima veze sa onim mujom iz Bosne, a? A jedino ako ti tamo neki mujo ni nas ni to dikte. Slušaj bre, o tome ko je pravio moju decu će da diskutujemo kasnije. A ti ne samo što ne umiješ da pričaš, nego si nevaspitan sram. Ja da se ne vas pitan i da ne znam govoriti. Ti bre, ti. Pravo mi se nošta da reći. Ma gospođo moja, kako vaš oči nije sram meni poći reći da ja ne znam govoriti po križevnu? Dok je naš Baldur Kašić piša gramatike, vaš Vuk Karadžić nogi u oceva jara mi bi. Šefe, meni se čini da je ova gospođa iz Srbije. Ne uhvatim. Nego gospođo, u već kod Boga, kuda ste vi? Jeste, ja sam iz Srbije, točnije iz Beograda. Znate, nisam prvi put na vašem ostrvu, ne, bila sam jedno pred 20 godina. Sad smo još i oštrvo. I zna kako je postalo, može biti kad nam ovaj novi kanal prokopaju. Kreti ga posme tež Dunav. Nego gospođo drugarice, kako se vi zovete? Moje ime je Leposava Makazati Stisović. Šefe, ona je rekla da je nakaza.
Majmune, i rekla nakaza, nego makaza. Mi, kao nakaza. Jeste makaza. A, makaza. Makaza se podaški kao kažuškare. To su škare. A ovo prezime je slovo š. A ovo prezime Testišović dolazi od naše domaće besede jaja. A te kombinacije škari i jaj, ja sam se momentalno poletio. Ako je gospođa opasna, kad njezino prezime, najebali smo. Gospođo, Šta svi ovdje pentišu, čovjek? a ja morate žvati, ne tebe moraš žvati. Gospođa, ne pošava? Može, možda si me tako zvao i pred 20 godina. Ja, pa sad se mi poznivamo od prija. Možda čovječe se tu pendriko. Je, na momenti mi zna bit baš druga. Nego, gospođo, mislite vi meni, zašto ste vi došli uopće u kuću? Kako da kažem, ja zapravo tražim oca svojega deteta. Staneš na srce, drugova, sređa to na doma. Ali tražim ga u tom smislu, tražim čovjeka koji me oprašio, koji mi je usadio dete. Jeste, Čekaj, kad ti ga ušadi? Glona opasna, koliko njetno pretume. Škare jaja. Ja ću staviti jaja kao u živ zim. Stanici. Tako stoji da šudra. Čekaj, kad ti ga ušadi? A ja zapravo tražim čovjeka koji mi je napravio dete. Kako se to po vaški kaže? Vi ste i lani bili u parku. Ma čovječe, rekla sam ti da već 20 godina nisam bila na vašem ostrvu. Pa sekaj malo, da. Onda to šime u vama klija 20 godina. To su sigurno neki špervići od Crne Gore, kad što tako malo prišli. To bi te nogi pol godišćarima. Ma ko bre kaže da ja tražim oca za ovo dete? Ma za ovo dete znam točno i gde, i što, i kako su ga uprašili. A za dete šta mi u Beogradu što ima 20 godina, za njega ne znam, razumiješ, za njega. Pa kako ne znate, da ste pijani bili? Ja i ne znam ni Ćale koji ga je uprašio. Dobro, a gdje je to bilo? To je, znate, bilo na onim vašim maskiranim žurkama, znate ono na pijacu kad se svi povatate u ono veliko kolo pa se vičete nešto op i tako što, znate. A onda svi odete posle na onu drugu žurku, onaj hotel, kako se ono zvao? U Belvi? Jeste u Belvi, mislim, jer radi još taj hotel, mnogo je lep bio. I koliko zvezdice ima, Da, ima više zvijezdica nego američka zastava. Znači, da, čekaj da pišem. Znači tako, vi ste bili u pol za jedan karneval, je? I neki vam ga je zasviri i zasvirite, lipo Boga mi. Pa kako se deset neki je to bil? Morali bi se bar sjetiti nikak. Znate, Druškane, čovjek koji mi je oprašio, koji mi je napravio dete, je bio zamaskiran i ja mu zapravo cijelo ime nisam uopšte vidjela licu, znate. Nisi mu vidjela facu, a isto si digla noge u zrak. Šta ćeš nado, ludo, pijano i tako to? Dobro, nema problema. Imamo mi vode dobru karnevalsku arhivu. Kad bi se po slikama ili moglo vidjeti više u Slavonska reba. Znaš, Druškane, nije u tome jedini problem. Naime, desilo se to da nije samo taj čovjek bio obučen u tu masku, bila ih je trojica, znaš. Ja ne mogu sa točnošću da kažem koji od njih trojica je mene oprašio, ja. Majke, ti mi ne mogu reći da mu je nije. A dobro, ali da su bili maškarani? Bili su obučeni u pajace. A sad je to? Bili su obučeni kao tri pajaca, kako ne razumiješ? Ne razumim. Djete! Bili su u bućeri u pijacu! Pijaca po baški ili trg po hrvatski. Vidiš šta među jezici? Čovječe, kakva bre pijaca, kakvi bre trgovi. Bili su obučeni kao pajaci, pa to su vam oni smešni ljudi šta
žonglerišu sa Šefe, čuvom. sitija sam se! To su ti oni smišni ljudi i, razumiš, oni se ubuku pa šetaju okolo i zajebaju narod i pravo se uprigani u glavu i tako, znaš šta? On opišu Vegeše pa idaše ubukli našu koga? U policajca! Pribrak takoga, kapa na glavu, privenu glavu i okolo zajebio tamo. Dobro, čovječe, kakvi bre policajci te sad spopali? Pa dobro, jesi ti ikad bio u cirkusu, čovječe? Gospodjo moja, ja cijeli život živim u cirkusu. Pa dobro, jesi kad vidio one smešne ljude što padaju, nasmijavaju se ljude, pa padaju na dupe, pa se... Ti misliš na klauni? Pa jeste klauni, pajaci, ista stvar. U psihopensionisani Pedrik, čovječe. Pa mogli ste mi odmah tako reći. Da. Evo klauni. Jeste u klauni. Da ja jednom slušao to klauni. Gospodjo moja, kašam se ja obuceo u klauni. Kad je to bilo, gospodjo moja. Onda smo otiše ja i moja dva kumpanja obukli u to. Puno lipa što to vremena bila. Da ti nam ne govori što lipa vremena. Hodila ti še u Belvija i tako. Čupaj me. A te godine, kad smo še mi obukli u klauni, došli su ti bili neke tamo drugarice. Tamo negdje od Srbije. Oprostite! Moram telefonirat! Hitno je! Šalni čovječe, šta je ovo grad? Ej, Joe! Diši! Ostavi se toga sad cijeniš i brže vamo kod mene u stanicu. Kaj ne zajebavaj, nećete hapšit. Ne pocimi rat, nemo razbižat u Australiju. More, bit ćeš vraćati Jošku kod elementarnu. Ajde, požuri se. Cekaj. Javi ministru da me hitno nazove. Samo mu reci da su Beograđanke i klauni pred 20 godina bili jako plodni. Ajde, požuri se. Ala, Bog. Sad i ja moram šest. Dobro, gospođo, je vi to ozbiljno govorite? Ozbiljno, evo sad ću ja sve da ti ispričam, samo ovo dete neće da mi mira, da mi dadne, čovječe. Šta je? Šta bih hteo? Šta, hoćeš da jedeš? Sad ćeš ti da jedeš. Samo še vi dajte, a ti, Dragane, ne djede nego pokri osi. Ne mogu šefe, čuvaj jaja! Ovo glavu drugo. Neće da jede. Jo, umori me ovo dete, verujte mi, ko da je vaš čoveče. Ma matora sam ja čoveče za dete. Ima nosići svaki čas tu da ću da unesres da padnem. Možete malo vode da mi sipate, molim vas. Nema problema. Ajde, molim vas. Grenja vama šipat vode, a sebi ću šipat rakije. Evo, opet plače. Šta je sada? Šta bi ti sada? Evo, gospođo. Sliknjiša sam vam, ovaj stišane šipaša vam vode. A sebi rakije. Ja, dobro. Dobro. Prostite, smijem ja jedan duvan da zapadim. A malo me ćeš pitat tima cigaretom. Ma neće njemu džavu da smeta, čovječe. On cijel dan samo aliči skar nauču, da niti ne znam da kažem. Ja bre, mene ovo dete umori ko da... Ja imam osjećaj da ću... Opa, hoću. Da?
Ja ću da se onesvestim. Dođeš? Ja ću da se držite kao. Majke ti mi je! Dragane, pomodi! Čuva jaja! Ti uzmiti te ruke! Da vidi da fanara! Moram pitan moram tražba! A onda ga više ne čuva jaja! Ne, ti ti uzmi ruke! A ti ću sjaj malo! Moraš iti kod u štalu pa i krati pod kokošu! Moraš iti ti poti izdoći! Ide ja pa kako ću! Dragane, ako ja te više mlači dok onu jaja, isti ti se uplakeša na tim kajgana! I te uzimaju ruke! Čekaj, imam blonda. Kilo broj blonda ima. Alo, ambulanta, vodi policija. Ala brzo ovamo kod mene u štalicu. Jedna je pala u ofon. Co? I ga nikiti u ofon, nego je sad ćemo šašenju. Ništa, neka leži tamo dok ne dođe doktor. A sad ćemo šaditetom Ruseka i Širina. Šefe, a da ga podavimo, a? Hvala na druga vamo, sve kada vi kastica mi da više Mislio sam da stavimo njezinu sisu u usta. I co onda? Da pritišemo na njezinu sisu. Odili po pragu. I uvijek i ko dođe ovdje da nas vidi, da nas pravi na televiziju, u živu istinu. Dragane, Rete, šefe. ješ i ti pernu? Jak ja, šefe, šta vam pada na pamet? Meni ovdje nešto šmrdi. Nisam ja materem. A da neki kod u publiku prnu, a? Šta ti govori? A, blago neodgojeno. Šta je? Doma šparate na grijanju, pa što se došli ovdje grijati na plin, je? Ala, kije da naža u 5 i fažola neka digne ruku. A, daj ne lagat, jevo. Šefe, meni se čini da su ovo dite najelo pažola. Kak izda, mora biti je. Kako kod nas tica ide i čokolino, tako mora biti tamo kod njih tica ide u fažolino. A ne bi se u njih rekao pažolina, nego pažolino. Pašu lololino sa šumare barza. Boga mi pojmiti u Srbiju. Daj, boli, prvojnika i meni do vikanja. Šefe, nemojte vikat na nju. Možda ste moj čača. Dragana, kad par kućeš ti. Ja ove molove ne mogu biti otac. Možete meni oni i liči malo na vas. A daj, kom će malo može, ali? Kom će malo može? Vodi te ima 1,5 godine. I kako tebe uliči na mene? Pa liči? Samo se dere i ja njega ništa ne razumijem. To i vi isto. I ona je rekla da došla traži oca za svojega sina, ali on liči, vili ste na njega, ali on ne mora liči na vas. Jer je to bilo prije 20 godina. A da vi niste njojata. Ona to ne misli. Ja tebi da vas ne ubi neću nikad. A onda bi vam ovi mali mogao bit unuk. Gde si? Dobre, oprostite. Možete jedno ćebe da mi daj. Dođe! Hoće da je legnemo. Ćebe. Leži. Čekaj. Zar ne osjetite da nešto smrdi? To sam ja rekao. Pa tu se dete usralo, Dajte, promenite jednu pelenu, tu u tašni imate pelene, pa da promenite, ja bi, ali ne mogu, ja ću opet. Opet ja fanala.
Šta ćemo sad, šefe? Nima druge nego prebiritbu pelene. Pelene? Ne znam ja to, vi ste mu čača ili dida. Znam i ja, tamo izvadi njene božne pelene. Sigurno na škatulu piše upustva. Ajde, čitaj. Babi. Jeba ga ja. Oni piše da su ovo pelene za babe. Rok čačini materić te ne za babe. Vamo dolu na pelene, vamo. Da ne vidiš da je biba na sliku. Da su pelene za babe, onda bi bila baba na sliku. Da ne biba. To je sigurno ne zna Engliš. Sad evo, niš ne piše. Ima namki upustva, namki slike kako se pelene minjaju. Jebenja pelene bez upustva. Ništa. Morat ćemo se prisjetiti kako se minjaju pelene. Šefe, jebana, ja se ne mogu sititi. A se vi stičate kad su vami minjali pelene. Dragane, a nasi samo sebe nadmaši. Moš bali te gluposti, ja ti zalipit u zistranu pelenu na glavu. Provat ću se sjetit kako mi je žena onoga puta dici minjala pelene. Dajte vam, ajde. Stavimo ga nam na školu. Vamo. Hoći. Ara, ti ga čapaj žaruke i osu žanu. Da. Sad tribaš vuć robu. A to ti vidiš? Pa ne ti budalo, ti tenu tribaš vuć robu. Tenu tribaš vuć robu. Dobro. Ana, sustuj. Eto ga, šalješ voz gor. Ana, odlipi mu pelenu. Ko je ja njemu? Ne, on tebi. Ne da ja to, šefe. Vi ste mu dide ili stric. Ja sam pizdo, ne stric. Puši sa strica i šuka. Daj to će stric. Receše baba. Ajde, ja ću mu pelenu. Sad evo. Kako se vajora god pijene. Sad evo, šveža lipjeno. Ako odpijenem peleno, šveži se razli po stolu. Šta se ne bi razbrudilo? Bravo. Mnoga puta su bile pelene od gauže, pa su se odveževale. A u veta nošnje ja se niš ne razumim. Nastav. Najbolje da mi uzmemo škare da ovo sve razrežemo. Šta govoriš? Može. Ajde. Viš ti imaš škare? Ja ću ga držati. Majke ti mi evo! Smoli! Ti si za zbiljena tuka fažola. Evo! Ščip je za oti. Šta ćemo sad? To ima kuma šta oti peremo. Najbolje da uzmemo vatrogasni švrk pa da ga novrizanje. Daj, ne bari gluposti, nego poj tamo u kužinu i donesi neku krpicu. I neka bude fišta. Zaši to dođe prašuti. Nećemo biti što da se tipra.
naša šešepava. Poli! Mi ćemo šta tebe staviš spavat u ćeliju pa ćeš ti miran. Dobro? Ajde, ti miran. A sad ti stini! Ostaviš miran. Bolje bi tetu golišice. Mislio sam da će ga tako bilače prisluška! Kako? Pa da nam pada rukami, nogami! Daj, Dragane. Kaliga mu teli 16 dok neki njih doša i vidi da se snimimo. A ti je čak? Dobar dan. Zvali ste. Evo, idete u lisice, a mater prebira na klopu. Tako značite da i naši policijoti, je? Ja, dobite, crveno krivo. Sigurno dobilo bito kad smo pokode bile. Ovo je? Doktore, nemoj me još ti napinjati. Ti tetu miljamo pelene, a ovaj idiot koji stavio lisice je muje. A mater, ti je moja fanara. Što to hoćeš van? Hala, govori, stavio. A, nije niš. Malo se je preforsirala, pa je dehidrirala. Sad ću ja njoj dati jednu injekcijicu, pa će poštiti. Ej, hello! O, vam je i general Oplodina došao. Doktor? No je sigurno tvoj dite. Hoćete biti 5. ili 6. ali mi plaća ako plaćaš. Moje baby? Ma šta je se? Ne, to je milno dite! Aj se jebi tamo, niko moje dite! U dječku nikada ti što vidi! Dječku? Ovo je ženska. Nankaja, ne, da sam svima ovdje rece, ja sam se prošle godine sterilizirao. Prema tome, ja tom baby ne mogu biti otac nene. Duše bre. Da si! Ti sebi, otiđe, jaja! Si ti lud? Ja sam se sterilizirao! I nemam pojma ko je otac u toj baby, ne znam. Slušaj bre, ko je otac moga deteta ću ja da odredim, jesi razumeo? Hvala Bogu da šeš budina. Vidi, i četnikuše su pocale po otoku, li? Pa šta, i ustaše su još na ostrvu, a? Dosta! Prvo, ja sam sterilan. Drugo, ja kaj pravi Hrvat i domoljub. Ki je 91. morao hitno poći u Australiju. Doktor, nemoj me zajebavat, to su sve laži i podmetanja. Dakle, ja sa neprijateljom u postiju ne grem. I ki je otac od toga baby, mene uopće ne interesira. Slušaj bre, možda će da te zainteresuje kad vidiš ovu fotografiju. Koju fotografiju? Šta je to? Pa nima druge. To smo mi. Ti 5 isti mi u životu. Ti 5 sterilizirali. Pa okej. I sada smo to mi? Ova govori da je jedan od nas od diteta. Pa to baby ima neka pogodišća. Ma ne vodite, da ti mašina od 20 godiš. Razumiš me? Da ti bila u pavu pred 20 godina za karneval. I neki joj nas i vidite. I govorite da je to neki od nas tri, šame slike. A Mile. Bilo kao more doć, bilo kao ovdje i deventat da sam ja dedi ili šta ja znam, granddaddy od toga diteta. Sve je to. Gospođo moja drugarice, nitko vam to neće povjerovat, ne. Imam pravo, tako bilo kao mora reći da še nas i vidite. To nema veze sa istinom. Dobro, nemoj da si deliš. Nema problema. Neko ću ja da odem na sud
pa će sud odredi medicinsko veštačenje, pa će onda da se vidi ko je otac od deteta. A mislim, čekaj bre, mislim da će i novinari da se zainteresuju za celu priču. Čekaj. Čekaj, ovoga ti ništa želina. Mile, čujemo se. Mile, šta se to tamo događa? Mile! Boša. Zvao me Australac i rekao da te hitno zove. Šta je bilo? Jebi ga. Došla je jedna od Beograda i govori da je neki od naš tri, ki smo pred 20 godina bili ubuseni u Klavni, nasinio i ti te. Mile, dobro jeste vi normalni. Nemam ja nikakve veze s tim. Kao prvo, Mile, ja nikad nisam bio klaun, čak ni u Saboru vode gore. Kao drugo, nikad se nisam družio sa onima preko Drine i Dunava, nek ti to bude jasno. I kao treće, ja sam ugledan obiteljski čovjek koji se upravo nalazi na otvaranju jednog pastoralnog centra u Zadarskom zaleđu. Koka, nemoj sad, daj pusti me, daj se. To su sve, Mile, to su sve podmetanja mojih političkih neprijatelja i mrzitelja svega što je hrvatsko. Čuhaj, mi tri smo vode na sliku. Pa puno sam ja slika, Mile. Sad imao sam ovčeri sa Jadrankom, ali to ne znači da sam bio u krevetu sa svakom s kojim sam na slici. Mile, majke ti, Mile, je pošalje doma, a ako bude uporna, hapsi to, Mile, hapsi. Maču, hapsi žensku še volim diteta. A onda joj ti da ćemo je ubaciti u neku korupcijsku aferu. Budi kreativan malo. Ona je namjeđa pretila da ćemo na sud. Molim? Kakav sud? Mile, o čemu ti pričaš? Govori da ćemo na sud utvrditi odnosno diteta. Još govori da će i novinari... Novinari! Mile, ne spominj novinare, uzalud, ko tu sad novinari? Ovo posle je ozbiljno. Pa govori ti ja. Slušaj, ja sam na pol bure od Paga. Moram ja to doći riješiti. Drži mi to pod kontrolom dok ja ne dođem. Evo, stižem samo da se pozdravim sa biskupom. Kisi, ajde. Mile, nemoj sad da cijeli Pag dozna sve dok ja dođem. I zapamti, to dijete nema veze sa mnom. Mile, ti si mi odgovoran za ovaj slučaj. Ja da sam odgovoran za slučaj. Pa sad bi usti da ja priznam dite, hoću ovo. Da me ženaza ovo dozna ne ubila me. Ne, no čas ja spiju stanicu. Ovo dite nema već sa mnom. Boga mi, nis sama on. I nima ja više dolari za te alimentacije, Slušajte, drugari, ja sam zadnje od svoga rekao. Ako neće niko da prizna da je ćale deteta, lepo ćemo da pođemo i sud, pa će onda da se utvrdi ko je ćale... Gde mi je dete? Ko diteća? Gde mi je beba, čoveče, Vrati mi bebu, čoveče! Pa ne, dite ti sam Federico Pomilova! Norta! Trmajte svi! Svi vanka! Svi vanotari! Čekaj, što s mojim detetom, Gremo kod mene doma da riješimo neke stvari. Žena mi je šla u žadar, pa ćemo li pobiti namjeru. Šta ćemo sad, si bude treta u žadar od? Ala, dok napravim do 50 svi vanka. Dragane! Radi žabe! Ti još staješ i odgovaraš za stanicu. A nakon da si izbroja do 5, jel treba i sebe da zatvorim? Tako je, zatvoriš sebe, bariš ih do života. Alića! Tata! Sad si gotov! Prepići me kaj vola! Rekli su mi najgore o tebi, nisu nikad pričali o sebi. Rekli su mi ono časutili, virova sam, stariji su bili. Rekli su mi ono časutili, virova sam, stariji su bili. Rekli su mi da si svugdje bija,
Rekli su mi da si puno pijan, rekli su mi ono čak su znali. Virova sam jer sam bija mali. Rekli su mi ono čak su znali. Virova sam jer sam bija mali. Oprosti mi pape, sve te grube riječi. Dobro, jesi poj više? Mile, kako je ovo dobro. Very nice, very nice. Ladne, tripise od presjerajne. Ko da nikad u životu tripise niši vidi. Sad toga nije bilo u Australiju. Sad ste tamo kuvali. Tripise od plakano. Niti ovoga bilo, toliko nas u Australija, ne. A sad, čuhaj me ti žvitrniku. Doši ti uležaj baš sa tim tripisami. Pomalo. Ovo ćeš još malo morat počas zvat Crevca. Kako? Crevca. Za sredstva. Digata sad. Pa dobro, Mile, sad ti misliš sa svojim sinom od Beograd govori po paški? Crevca te čekaju, Crevca. Nasta, došta mi je i tebe, i tripis, i sri. Šta ćeš vi sam? Šta ti? Ajde vi sam. Peticu, si usmeđeni. Ako ne promaš barek, ti žem si pa tu partesi. Mile, jesi riješi stvar? A? Tripice ste marendali. Šutili po mirisu. Tu nekaj smrdi. Ne znaš ti koga šta je dobro. Je ostalo što za mene? Ne. Barba Pendrek je celu plećicu iti u smeće. U smeće? Smeće. Pa dobro, jesi ti normalan? Ne. Ja ne moram više. Što koga? Tak smrdi da mi šminka okolo od ovog smrada, pa kaj je ovo? Ne moram. Ja mogu možda izaći van? Ne. Čekaj. Ne možeš. Ajde sjedi tu malo i lakiraj novce. Znači, ništa baš odmare. Ne. Hoćeš ti samo cijelo vrijeme to tek stat i govori ne i ne? A sam bi tišti da ja govorim. Namjesto da rješavamo problemi, vi ste še čapali tripis o beton. Mile, ovdje govorimo o Crevcima. Kaži jebi ti trepsa više. Kaj su vam to trepca? A svidja, kaj su hoću reći, što su to, šta su to? Kajka si pod... Crevca su ti, Hani... Kako da ti ja to objasnim? Crevca su ti Trevčiki. Ostavite ti objašnjavanja i makni se od moje tajnice da ne bih završio u smeće zajedno sa tim tripčekima. Filekčik. Koga kod nas se kaže filekika, ide? Dobro, hoćete vi da vas ja privedem u štaricu? Jeste završili taj seminar o tripisami. U kojeg je došla jedna od Beograda i govori da je dan od nas trio to. Situacija je ozbiljna, a vi se zajebavate. Ozbiljno? Ja mislim da ona blefira. To je jedan politički diverzant i plaćenik. Dok ona spominje novinari, to meni miriši da jebe situaciju na odonih od oporbe. To oni meni hoćeju namestiti nekakvu aferu. Jamačno. Bravo! Pa onda smo problem riješili. Hej, pa jedna afera više ili manje, ista ti je stvar. Jer ako ćeš pjevat u zbor potli, ajde. Boga ja ne pjevam u nikakvom zboru. Kako ovaj zbor? Kako? Pjevat ćeš. Future. Kaži? Remetinečki mališani.
Samo se vi zajebavajte sa mališavima. Ali za zbilja bi Boga nekog od nas doliti neki mališav. Dobro ljudi, jesi ki šićate Beograđanke? Evo ovako. Ja se sjećam da su davno je to bilo, došle neke tri od Srbija, Beograd, ne znam. Kad je to bilo? Gdje je to bilo? Pojma. I ja se sjećam da su pile, da smo ih doveli za stol i da smo se dobri zipili. To se ja sjećam. Meni nekak kroz maglu dolazi da je to bilo zime kad smo se na maskiranim basketbolskim zabavama okupli kak ti kostimografirali u klaune. Te godine. Ako ne formaš ti govor, nešto se špilja prevešću stani. Tako je ona rekla. I sad, je od nas bio štetu. Ja? Kaj je to šteta? Baby, potiče ti baro pokazati taj šteta je. Su i ovdje kakav, nisam se doživite, boj se, ne. Odmah pojte, nego ljudi, doznajmo se mi 20 godina ću nazad. Ajmo. Ana, ti je od nas bio štetu. Ja se ne sjećam. A ja mislim da to ovisi sa koje se strane. Naime, moja nazočnost u takvim sumnjivim, pomalo bludnim i nemoralnim radnjama je nada se upitna i graniči sa fikcijom, rekao bih čak sa politički motiviranom podvalom. Znači, niki se ne sjeća, je? A tu u Vester smo se svi falili da smo dobri na ustil ljekavicu. A sad ćemo se svi pravi prečani, je? A dobro, a sad se ti praviš svetac? Baš tako. Jesi ti mi u štetu? Ja. Ja jesam. I to sam rekao kad je govorila ljekavica. Eto ga! Stvar je riješena. Evo, ti si prizna krivnju, moja tajnica je svjedok i to je to. Doka ti si sve čula, kaj ne? Ne samo mi je laka, šefe. Nećemo se tako igrati, ne dođi uopće, ne. Mile, ovo ću samo jedan put reći. Budi pametan. Priznaj toga maloga za sina. Evo, ja ti riješim gore u ministarstvu da budeš avancaš u inspektora, recimo, a? Ne, kao trakica više neće. A recimo da budeš predsjednik saborskog povjerenstva za molekularnu biologiju, za medicinsku potpomognutu oplodnju. Ajmo, Mile, pa priznaću vam čaši i materi! Žena me već 2 puta potirala od kuće zbog tih munjeći sa ženskami. I jedna žena govori da mi kriminala. A sad bi se, taman misli se, sad treba neki Nebojša ili Đorđe. Imam ja bolju žiju. Australac, u principu bi bilo boje da ti priznaš toga malo za sina. Gledaj, ti već imaš jednako 5 priznate vanbračne djece. Da, ti zna koliko još ne priznati. Jedan, manje, više, ajde, koga to sad briga? A ja ti evo, ja preuzmem tvoje financijske obaveze glede plaćanja alimentacije. I još ti riješim mjesto počasnog konzula u Melbourneu, Sidneju, dole negdje u Španiji, gdje god doćeš. Kako govori? Da, kao jesno! Kako da ne? Vi ćete okolo mahat pincima, a ja ću vam ditu priznavat. Ne može? Kaj ti je to pinac? Ovisi sa koje strane pogledaš. Od ovih naših Balkan Boysa, to ti je ovako, pinci. A doli, Australija, ej, Halo, Mixteg, Strašno. Opet ste parti utešao. Mene već zapila i ne loži i podsjeću makar sa pelekom, a ne sa Spanadon, pa sa 100 pincom ću te prešu po rebljama. Znači, tu vete smo svi bili u štetu. Pa ja ne znam, Znači, bili smo. Ajmo dalje. Bit ćemo da. Gospod ministar, s kom ste vi bili? Evo ga, opet si počeo sa takvim pitanjima. Ajde, s kim sam ja bio? Pa svi su vidjeli s kim sam ja bio. Ja sam prije pol ure došao sa svojom tajnicom iz Zagreba. No kako s kim sam bio? Sa tajnicom sam bio, Mile. Pa to tvoje pitanje je u najmanju ruku ideološki obojeno, da? Sa najbeskrupuloznijim i najbezobzirnijim političkim nakanama i motivima. Mile,
Opet si poslije, opet si Ti si poslije. prvi poslije. Ma dobro ljudi, jesi ki od vas malo bolje šiti školje i bili tu vesu. Evo ja ću prvi. Ja ću prvi. Moja je bila pijana kaj bacva. Jedva sam je sluha. A kad se obucevala, je gačice stavila na cice, a grudek je... A pravo ponovim, kao što sam rekao u svojoj posljednjoj replici, nadjeluje urota najmračnijih snaga našeg društva, koja se ispoljava, jeli, po principu traženja, po principu gađenja i blaćenja uglednih članova plebiscitarno izabrane vlade. Da bi nam se izmislili kvaziseksualni skandali koji kakve aferice. Da. A šta je to? To je ništa drugo nego plod bolesne mašte njihovih umova. Da. A ja sam bi pijanka iz C. I mi više moga dignut. Mi više i gotovo. A? Sad? Kako? Sad to govoriš? Kako? On. Doli u kamiželicu. U kamiželicu? Jesu piturali vrata mora biti? Poškupila je bravina. Kako neko? Baš govorimo da ja onda ne mogu biti od vas. I sad ćemo sad? Kad je tako, onda ćemo lipo šva 3 put na testiširanje u bolnicu. Čekaj ti da ja prvo razumem svoga prijatelja Vladu Šeksa, on će riješiti stvar. Ne, nemaš ti to njega zva. Svi 3 grama na testiširanje u bolnicu. Testiranje se recept budala nepismena, a ne testisiranje. Pa reka sam testiširanje, mudrijaše australski. Bilo je kako bilo, bolnica na ne gine. A ne! Ne da ja nikome da meni preče po jajima. Ne. Ako je tako, moji prijatelji, ja dižem sidro, idem kupit kartu za Signing i idem lijepo dole gdje sam bio. Znaš, prijatelju, nima ti drugog izraza nego špjermići na raport. Malo, počekajte, sad će se meni glavu javiti, samo da riješi problem sa Lukom. Evo, sad ćemo se sve dogovoriti, bez problema, čekaj. Pa sad se mi imamo dogovarati, kad svaki od nas nešto deventiva. Tvoji špermići su bili na lišku, oni sa svojima indikafa sad od Belvija, a moji su ostali doma, jer bo avion zbog bakali ni moga poleti. Šefe, kad ćemo smo i lako? Koga je ona lakiranu frituju. Ja? Ja sam, imam ti ja u kondot još gor Levantina njezinu sliku, pa je poj pogidan. Samo si mi ti tribala još vode. Pa dobro, Mojmune, koga voga si mi nju da je doma? Dakle, došla je u stanicu i rekla je da je nismo dobro smjestili. Onda sam mislila, čekaj, da je mogu da je dovedem ovdje, pa da vi to jasnite. Ti si skroz buja. Dobro, šta smijem ja da učim ili ne? A mislim, jeste normalni koji člana, dajte da ostavim na svežem vazduhu. Evo, kada je počeo neki metar da puši, kako se on zove kod vas? Koševa, kako? Moram! Ajke, ti mi rekao da se ovdje govori se razgovori. Dobro, je Izak po Boši govori? Daj bre, šta ti ono reče, da je tu i neki ministar, ja? Je, na nama ti je. Svaka se ne sjećaš. Pa taj treći da se sa one slike. Da sam ja znala da će jedan ministar da bude konkurent za Ćaleta. Aj ministar, to smo Antonija zadnji put, a? Gdje smo doći da se izljubimo. Stoj odmah! Kakve su to izjave nježnosti? Pa nismo mi na stranačkoj konvenciji odniju DP. Dosta mi, ovo ne gre onka! Dosta mi čukanja pizdari. Sad ja postavljam pitanja i hoću brzi i kratki odgovori. I budeš se god, gre sito u pržu. Jasno? Znaš šta bre, tako i onoma nekome od vas bio kratak i sve smo brzo svršili.
u školu. A šta, poslije će da nas i oceni, jeli? Mile, mogu ja koristim kviska? Kaj to pisko? Možete ti baro pokazati. Dosta! Ki prvi nešto bubne, dobit ćemo biti velikom polemima. Prvo pitanje. Gospođo iz Beograda, morate se bar približno siti iste bili tu vesterka što ostali trudni. Ne mogu. Pa kako ne morate? Ne mogu, možeš ti da se sediš. Možeš da se sediš, a? Možeš da se sediš. Pa Ile ti nisi dorastao ovom problemu, vidite, ajde makli se. Ja ću gospođu lijepo iz susjedne zemlje povesti s sobom, tako? Osigurat ću vam sam potreban smještaj, akomoditet i svu potrebnu legislativu, administrativu i sve ostalo za rješavanje ovog nemilog problema, rekao bih. Smutnjar! Pa da je potplatiš, a? I da namestiš oni svoj doktor, pa da ja ispadem otac, ma nemoj! Mislim, zbilja si pobješnjenje, Maksimo, pa di bi ja to? imam pravo! Ti mi tamo nešto šmučka i žajba nekog od nas. Ne dolazi uopće. Slušajte, drugari, ja mnogo vremena za zajebanciju nemam. Ili ćemo se dogovorimo, ili ću ja lepo da pođem na sud, pa će onda tako da se utvrdi koji će. Ja vas zadnji put pitam, jel neko svojevoljno hoće da prizna da je ćale moga deteta? Evo, ja bih priznao, ali ne mogu. Po 786.245. zakonu, alineja 3, pristupa o pregovorima Europskoj uniji, jasno se kaže da ministar države koja kandidira za pristup Europskoj uniji ne može ni u kom slučaju biti otac djeteta u državi koja taj status nema. Si ga vidjela, a? Pravi je ministar. Slušaj, Hani, ja sam ja sam obelit cijelu fasadu govorio. Ako se sveziš na... A meni je bio pišenka šidnika la bandira. Tako mi je bio učinkovit. Ljudi, ja nisam otac i gotovo. I ne napidite me više. Dobro, ti nisi. Niko nije. Zadnji put vas pitam, jeste li sigurni? Jeste li sigurni u to što kažete? Absolutely, baby. Fuck you. Meni će, ako treba, ja ga potpisati državna jamstva. Ja pa nisam ja bilo tko, ja sam ipak ministar, ne tamo nekako brodogradnja, hoću reći ne brodogradnja, htio sam reći jeftino zemljište za pristup europskim fondovima, SAPARD sistemima, razvoj turizma, Europskoj uniji. Meni je tu Vester biti tako obdišen da ćeš mu zaposloku. Sve ulice ćeš njih pomerati. Biće si i kaiću za sad njim. Jesam. Biće ti ga žena ovako rastegla preko ulice i stavila je robu sušit na njega. Tako je, ja nisam ni gotov, ajde. Slušajte, drugari, ako je to tako, ja rješenje imam. Lepo će svi da pođu u sud i onda će sud da odredi koje ćale, a ko nije. Lepo će da se naloži medicinsko vještačenje i tako će da se utvrdi. A mislim da će i novinarima da bude zanimljivo ova priča. Novinari? Novinari! Gospođo, kakvi novinari? Pa ne spomenite novinarsko ime uzalud, pa nema tu mjesta za pisanje, kakvi novinari, gospođo? Čekaj da ja nešto pitanje od gospođu. Dobro, gospođo. Koga vraga ste tek sad došli u Pogiškatoca? Kad je molim, već puste godine u Ati i odreša Bezoca, koga vraga ćemo sad od to? Alaj ti vera, Mile, pa ko bi rekao da ćeš baš ti da se setiš da postaviš tako jedno krucijalno pitanje. Ajde, sedite da vam ispripovedam, ajde. Sedite. Da će biti dugo? Romance. Sjećate se, drugari, pred 20 godina, ono kad sam ja onomad bila ovdje kod vas na tancovima i tako to. Vidite, drugari, baš u to vreme negde sam ja već bila zaručena. Moj Testisović, kako se zvao moj verenik, mnogo me je volio. Ja baš njega nisam, ali šta ćeš? I da bi je došla ovdje, ostala trudna. A taj moj Testisović, u to isto vreme, je bio mnogo bogat čovjek. Imao čovjek jahtu, imao vozove svoje, imao aute, imao hotele, imao zabavišta za decu,
svašta nešto. I ja sam našla da je to lepi način da ja odem iz ovog balkanskog ćumeza i da odem sa njim po Evropi da putujem, razumiješ? I tako, ja kad sam došla posle tu vašeg ostava u Beograd, ja njemu ništa nisam rekla, ništa. I tako, ja sam rodila, prošlo je vreme, čovjek je mislio da je dete njegovo i ništa, sve je bilo u redu. Do prošlog juna. Na prošlom junu se desila prekretnica. Kad? U junu. Moj testisović je otišao kod urologa jer ga je nešto sve dole stiskalo. Razumite kako to bude. I otišao da pregleda dole šta ima, sve u redu i tako to. I kad je došao kod urologa, urolog je rekao, jo, gospod Testisović, pa vi imate karcinom testisa. Ali to nije zlo. Veće zlo je to što je on utvrdio da zapravo moj Testisović nikad nije mogao ni da oplodi ništa. I moj Testisović je shvatio da to dete nije njegovo. Panika! I došao je kući i rekao, lepo Sava, dođi malo. Šta je Miloše, veli me? Sve normalno. Kaže, lepo Sava, sve znam. Što bre znaš? Sve znam, čak sam i fotografiju našao. Znam da ti, da ja nisam ćale od tvoga sina. Ja znam da je to jedan od ovih trojice na slici, na fotografiji, kako se već kaže. I znaš, lepo Sava, ja ću da umrem načisto, ali znaj, tebi neću ni lipe, ni dinara, ni marke, ni eura da ostavim. Ej, lepa Sava! Uopšte nije smešno. Znate šta je još rekao? Rekao mi je lepo Sava. Znaš ti lepo Sava, kome ću ja sve svoje da ostavim? Sve. Kome bre Miloše? Kažem ja. Lepo Sava, sve ću da ostavim, ali sve ću da ostavim ćaletu biološkom od tvoga sina. Koliko je cifra? Pa nemoj da se bava, daj! 100 miliona evra. Koliko? To je više nego što smo mi izvukli iz bilo koje afere. Poslovne transakcije. Zato sam ja i drugari došla ovdje. Zato sam ja i došla da pokušamo da se dogovorimo pre nego što nazovu njegovi advokati iz Beograda i sve nas. Zajedno. Čekaj malo. Kada nas nažuveju, mi ćemo opet morat pušti na analizu i sad bi še da ti dogovarama. Postoji jedna mala caka, znaš, u našim srpskim zakonima. A ona kaže ovako. Čovjek dođe na sud. Ne mogu pričati. Čovjek dođe na sud. Kaže, ja sam ćale toga i toga deta. Ja sam ćale. I majka dođe od toga deta, ne znam si ko je majka. I majka kaže, ja se slažem i popisujem. Onda ne mora da se radi medicinska analiza ni veštačenje, nego se ipso facto, tako se to kaže, prizna da je dete od toga i toga oca. Mislim, ako meni ne veruješ, odi dole u socijalnog Dumića da pitaš. Znači, ako ja ne imam primjera, dođem u Beograd, priznam to dite, a ti to potvrdiš, ja dobivam 100 milijuna evra. Jeste, ali samo ako ja to potvrdim. Pa nema onda problema, baby! Pa nidi nakupiti tiket za Signima, daj, pa idemo u Beograd, honey! Daj, Belgrade, here I am, da! Makni se agresivni autoranski klub. Ma ja, kad smo već kod aviona, ma ja vam sredim
u minuti avion Vlade Republike Hrvatske. Ma mi smo do navečer smo mi u Beogradu. Šta kažete, aha? Šta je drugari? Šta je drugari? Do malo čas ste se pravili blesavi, a sad bi svi pare nabrojite, ha? Ne može to tako. Ne može to tako. A zašto? Sad ću ja da vam kažem kako će da... Ja ću prvo da se smestim ovdje u vašem gradu. Mislim, ako uopšte postoji neki hotel ovdje da se smestim čovjek. Imaš sobu kod Žorža na pijacu, tamo je mali Sebastian spava prošle godine kad je aerodrome radio. Dobro, onda ću da pođem kod Đorđe tamo. Žorža! Jure! I onda, posle toga, ću lepo da sačekam svakog od vas tri. Da vidimo ko što druđe, ko što daje, ko što... I onda ću da vidim čija je ponuda lepša, bolja, kvalitetnija. A umeđu vremenu, dok se ja ne odlučim, ti, gospod ministar, pošalji mami Jaci pismo da ti pošalje lepšu ispričnicu za sve piće. Ti, Australče, Reci, baby! nastavi da farbaš fasadu od Adrijata. A ti, Mile, nastavi da vučeš svoj po patosu. Kak je to? Čajo! Reci ti meni čajovo! Piću ti taj pendrek u tu tvoju! Otkuši se već stvorila! Da li si od toga što ga obitu žada? Pa daj, celi pak meni govori kako imaš nekako vanbračno dite u Beograd! Pa kuću prije sad znam. Znači istina je, a? I umjesto da me dočekaš na kolena, ti meni kurbača i plesom si doma vodiš! Čekaj, ženo, čekaj! Ma čao, nema više čekanja, nema, ti meni kurventina doma vodiš! Plesam će! Mile, Zlato dođe. Kaj to, šefe? Kaj njoj? Kaj tebi? Jesi ti normalna? Uči se jedno! Pa jesi ti normalna? Kaj tebi? Kaj tebi? Kaj se mi želi? Daj mi nešto! Daj mi nešto! Daj mi nešto! Izlazi Sad soba! Sivraške! Kako pitina? Moj dragi Bože moj, je tebe sram to pitat me? Cijeli Bogoj govori kako imaš varnošnu dite u Beograd. Ajme Isuse moj dragi Bože, ki znam koliko ti još imaš liceu po svijetu. Pa sve žena da ti objasnim! Nemaš ti meni više čas za objasniti. Mile moj, Mile! Čuhaj me, jebe mu, uši na lovački! Ako ja je samo ta stoloče ne bilo loše! Čas si rekao? Otac od tog diteta oporučno dobiva 100 milijuni euro! Ča? Beograđanka ti je bila u pok pred 20 godiš i onda smo ti mi s njima. Ča? Ako si ja dogovorim sa Beograđankom i priznam to dikte, ja dobivam 100 milijuni euro. Razumiš me? Jebete se sad će ovaj švit vode reći. Pa no požvidi ga doćemo. Skužaj na ovome čak ću sad reći. Zajebavaš me, je ti to ozbiljno?
Ženo, ja ti najozbiljnije govorim. Budi pametna. Ti i šolnima moramo sa očemo. Čekaj malo. 100 milijuna. 100 milijuna. 100 milijuna. Čekaj malo. A poslije bi se nas dvoje mogli i rastaviti, je? Šoldu je moja, je? To hoćeš, je? A barem da se nešto isplati za sva ovogodišnja ćeš se okolo smutaš ta kurbačama. Isuse, moj dragi Bože. Govorim ti ja da bi nam se isplatilo. Sastavili ili ne rastavili, bili bi puni šoldom. A dajmo. A kako ti nju misliš okrenuti u našu korist, a? Sad ja znam. Šta kaže na sila, voda usadatan i običe te. Evo, ja, ti, to sam. Ništa, poću ja podbiti da vam strausa. Evi sa ovom govori, nasa još. Šutra je pređena neka revolska subota. Dobro, a Beograđanka je rekla... Već vidim kad ima gre. Beograđanka je rekla da bi volila ponovo doživjeti naši tanci. Pa smo onda žena i ja i ti mogli poći, a? Pa evo, pa ti još kokodite, to tebi stilo, a? Je, napišat ću na majcu, oplođujem po kućami od 7 do 6, vikendom i blagdanom. Ženo, dobra ili buduća bivša ženo, ovo ti je velik stvar. Znaš čo, ja tebi apsolutno ništa. Ali ako je i palo do toga, će ti meni sad ovdje nagrobi istina. Ma ti moraš sam sebe butargati svaki dan ako hoćeš. A boli me. Samo ti šoldi meni doma donesi, jesi čuo? Moj Grdoviću, da nije u šoldima šmuri. Baš me briga hiće stvari. Meni je samo važno da ja nju ovaj cašem. Daj, molim te. Čini ti, čekaj, čini ti ča hoćeš, samo ti šoli doma donesi. Ja hoću svoj del šolda za sva ovogodišnja muke čo sam prošla sa tobom. Ajme, ženo, tvoje besede su pune ljubavi. A ljubavi, to je ti njega. Kad je to bilo, militju moj. Nego, ti sviri večeras na tanci, a? Šta ja znam? Nisam godina mi biti. Biće ki kod Pažanin, Koda ili Branko. Branko? Kje vražni Branko? Šta ja znam, ne znam. Popodne mi je Australac reka da uznao svi potomstvima i tako to. Nisi ja nikad čula za njega. Sam kio, ništa. Ajmo mi će unutra da vidimo kje je taj. More biti nam donese i sreću. Ajmo. Nije ulaz ovdje. We're caught in the trap. I can't walk out. One for my mother. Sad se sve napiva, sad ti misliš, di si? One moment, this is a very big moment for me. Ma ni shvati da mene da govore držiš, pivaj! Love me, sweet, never let me go. Now made my life complete, and I
Love me tender, love me true, all is fulfilled. For my darling, I love you, and I always will. Naš moram ti priznat da nije prošla najka jedna večer, a da ja nisam pomisli na jednu lipu divojku ko sam prve noć prije 20 godina. Dobro, šta ti lepo lažeš. Koji si kad pomislio možda da odeš u politiku, ha? Pa ja sam pomislio Bož tobori na kraj svita ako treba. Ja bre, šta me muljaš. Dobro si ti, jer ti misliš da sam ja neka naivna devojčica, ha? Ma ti si za mene lipša od najlipše divojčice. Ja za tebe. Najlipše. Daj bre, daj, nemoj tu da muljaš, molim. Ja sam svakakve priče sam čula o tebi, znaš? Pa to su ovi dva deventari, samo da me ocrniju, daj. Jevi, oni su izmislili isto tako da imaš 5 vanbračne dece, da imaš 6 propalih brakova, da si se 3 put verio, da imaš 10 bračne dece. Ajde, sada reci da ima ovdje 7 ljubavnika, daj! Ko zna, možda svašta sam ja čuo. Pa daj. Svi znaju da sam ja romantik jedan, i da ja kad se jedan put zaljubim, da je to za cijeli život. Ja bre, kridana pesma, laži, Pa ti nemaš pojma, pa ja držim tvoju sliku u naš kapel već 20 godina. Daj bre, prestani, molim. Lepo, prestani. Znači, ne vridi mi priča. Ne vredi. I šta ćemo sad? Ne znam, ti si zvao na igru, pa sad vodi igru. 50-50. Ne može. 40-60. Šta bi sad da se cenkamo, jeli? A nego što ću za 2 eura ću ići u Beograd priznat nekoga za sina? Ne može? Evo ovako. Ajde da ti ponudim, ne znam, 1 milion. Može? Ajmo ovako. Kako be? 10 milijuna. Opa. Slušaj. 10 milijuna. Opa. Ma slušaj, jebe mu! Ajde. Okreni se. Ej. Milijun. 10 milijun eura i ja te vodim na večera, romantična večera. Evo romantična večera. Dobro, kad smo već tako, a gde bi ti mene da vodiš na večeru? Evo da razmislim. Paris. New York. Opa! Ne. Evo, ja te vodim u Ljevajnu. I čovječe, sad ti ne dam i 2 eura. Sram te bila, ja sam žena od seta, a ti da me vodiš na neku selendru, na večeru, sram te bila. Aj, pusti mene da je učitam za poziciju. To te vrtiš jednu žensku, nisi jedni stisnuti. A da zvuš mi mene da ti pokažem kako ti Pa ja tanca s njom, hej! Odi tamo u Australiju, pa tamo tancaj s ovim australski valceri, klokarski tanac i ona sinjska opera. Kada se kaže sidnejska opera? Mala, kad te ja zavrtim, vidjet ćeš tica je paška opera. Kad se to u operama peš? Kod nas ti se na sve tanca. I na sinjsku operu kod treba. Ki zna. Hoćeš ti nju pustit više? Ma pomnu su tako ne podeš ja! Momci će da se zabiju za mene kao u stara vremena. Ajde se ti nazdravljaš i kilaviš okolo, već ti je pol sale zavrtilo
A moram se ljudima javiti. Ovdje vruće i šporno, pa su vi kažajni. Moraš se napit. Samo se ti drž kjućenja, Martino, namo već ni doktor počeo tanca sa Beogradjankom. Ko se on stvori? Sad je on moga puta bi u štetu. Bio li ne bima, sad nami štetu čini. Lesavče, ostao se lokila i odi namo na... Ostao se više tevo tilje! Jesam ti rekla? Odi namo tanci, pa nismo došli na tanci radi lokila! Nego sad! Ajme, ženo, ti ću ja tanca. Traži šama da imam 2,5 live noge. Nogi što bude kad nisam tanca? Miliću moj! Viš se i oni tanca, ča ne vidiš da će se oni dva namo potući, pa ne bi šoldovu! Ženo, ja tancat ne znam. Da poje namo, samo sebi bi stao naravno. Razumiš me? I ovdje ovaj. Ovo je ovo. Svira tako normalno. I ovdje bi spošao, na ovo. Talk like an but I got one. You're the devil in disguise. Russian boy in disguise. You with kisses. You cheated and schemed. Heaven knows how you like you see. Esta! Stvarno će se biti žrafrnicu, ako se ne makneš od nje. Ona prva, pa ćeš poletiti u Australiju i bez krila i aviona. Esta! Sad gledam po cigar ode i kad se to nađe za 3 minut, ako budeš ovdje celoga ću te zaliti, celoga! Da znaš! Hvala Bogu da je šača. Sad moramo namjerno tancati. Još ovaj majmun zasviri tako normalno. Znaš ti nešto pomoći? Nišu pomoća! Čutak i valo. Moraš ti nešto normalnije pila, nešto samo da svi znamo. I don't understand you. Englishman, please. A di su tebe našli, majke? Sigurno je to da bi prezauzet. Englishman, please. Je mora jako druga Australca. Sinko, daš ti nešto više? Who's Mišo? Mišo bogat. Svi pijaju! I don't know this Mišo guy. Niš ne cuje! I don't know this Mišo guy. Aj, ki je tebe preslugo kriv mikrofon. Da nik tu za Mišu, a pjevač! Never heard. Neka jako moram reći. Ako nisi znao, znaćeš. Ima ki note od neke Mišine pisme. Gdje su majstrali vode? Ki vitar puše? Mali ganjaša, to si, imaš ti note od neke Mišine pisme. Note? Note. Ne, sviram ti ja po notama, samo Elisio svira po notama. Bošanare imaš ti? Varna, imala ja note, ne Mišine pisme, o zadnjem kolo mi je ostalo. Bravo, mali barba, si ti popipati litru. Samo litru? A samo ti šti? A samo ti šti? Sinko, kakove su cijene u Pagusa, za naručit poslu i trebalo bi kuću prodati. Nego, imamo ovo note. Da, ovo su ti note pa pivani. What's this? Mali, odi mu pokazat tren, kako Bog rekao. Pa ti, fiš. Oti ovaj kjus prvi dan. Hey baby! In?
Što govoriš? 10 milijun i romantična vicera. A? Ovako će. 7 miliona, ali pod jednim uvjetom. Sljedećih, daj, ne diraj mi kosu, sad sam je ovdje. Sljedećih 7 godina, po 2 mjeseca godišnje, moraš da budeš u Beogradu i budeš sa svojim sinom. Pa co će cisni? Pa budi mu čale, šta će čale? Šta mu čale? Ona moj Testisović non stop je bio u nekom biznisu, non stop ovamo, namo, putovo i nikakav nije bilo kući, razumeš? Dete nije imalo oca, a ovako ćeš ti da mu budeš otac i kroz ovih 7 godina ćeš da nadoknadiš sve što Testisović nije. 7 godina? 7 godina, jesno. Od 2 mjeseca godišnje. 2 mjeseca godišnje? Sad ćeš vidjeti, zaj pisma. A ja je volim, kako ću živjeti. Presta, ej, sad ću te prolipiti. Sad sam te zalim, vamodi. Ništa me ne prolim. Ala, Boga ti diš se i odi tancat nama s njom, vidi sama ti je. Ajme, žena, vidi ja tam sam. Znaš čo, ako ti večeras ne osiguraš meni barem 3 milijoni eura, sutra jutro u 6 moraš se počat pakirati i leti van iz moje kuće. Dosta bi bilo miljenale s manom. Jesi me čuo? A sveti moj Mihavilo, imaš 13 pendreko, pomoži mi. Moraš ti to, ala, malo. I pametno. Reče Mile, gdje si? Zna. Govorim da je lipo vrime. Ti će reći da si ti lipa, ajde sad, švaka se smije. Samo govorim. Lipo pivaju, to sam ti reći. Jeste baš lepo pevaju. Prosti, ja tebe ništa ne razumijem, šta ti kažeš? I ja to govorim. Čekaj, Mile, jesi ti nešto možda popio, pa? Dobro si ti da. Ajmo mi nešto da šanka, da popijemo. Mile, ja bi da igram ovo. Sam igra na karte. Kako se to kod vas kaže? Mile, ja bi da tancujem. A baš anžojem, ajmo popisati. A posle ćemo Mile da pijemo, ajde sad da tancujemo. Mile. Mile, pa dobro, možeš ti dva koraka da napraviš da mi ne zgaziš u cipelu. Skrožaj, nisam bio u školu kada sam cijela talka. Ja samo znam poškod kola i ništa drugo. Dobre, Mile, čekaj, stani, pekla ti odvezam. Sa? Pekla ti odvezam. Kad bi? Mora vezam, pekla ti odvezam. Sam je botunjera od pekla. Nikao je botunjera, pekla ti odvezam. Mile Munjelo, špigirati kroz botunjeru. Ali da sam to tamo malo idio. Pa kako, sad kroz botunjeru ne bi trebalo više nešto drugo. Gospođice draga, pa zar mislite da bi onaj slušenjak tamo mogao nešto više napraviti sa tom svojom, jeli, špigetom, petlom, kako vi kažete, odnosno vezicom? Znate šta? Njega smo još mnoga puta kad smo bili mladi, naivni i aktivni u krevetu, znate kako zvali? Ne znam. Kratkometražni. Gosin ministre, a pretpostavljam da ste i vi imali ovako neki epohalni filmski nadimak, a? Cijelovečernji dugometražni. Nisam znala, gosin ministar, da i političari umeju tako prosto da pričaju. Šta je tu prosto?
točno. Pa to je sve filmska umjetnost. A to je pitanje opće kulture koje sigurno nećete naći kod nekog običnog policajca. Pa ja. Ej ti! Odi ča, ja tanca s njom. Ajde. Prije svega ti nisi tanca s njom, nego si joj si gazi noge da ću ministra zdravstva morat pitati da joj sredi operaciju u Švicarskoj. Pa gruše od njih kad ti govoriš. Ja kao državnik Vlade Republike Hrvatske imam prednost pri odabiru plesne partnerice. A ja sam, prije da sam došao ovdje ću kao vijesti. A na vijestima su objavili troškovnik izgradnje stanice požemne željeznice. Da? Kad se izgradila u selo tvoje žene. Moje žene? Tvoje žene, tako je. Puš me, da objasni naše prijatelje. A to selo, Ti to piše. razumite me, to selo od njegove žene, nima lamke asfaltiranog puta. A kamoli željezničke stanice, da prostite, još selaju kible. Gospodice, vraćam se odmah Tile, budi kavalir, molim, ne, samo idem vam poziv obaviti. Sad kad smo ga se liberali, am visoko značaj. Ajde da igramo još malo. Ajde. Čekaj, samo bokovima radi, nemoj da dižiš ploču. Kako to da, mislim, svako od njih dvojice me je pitao da mu dam nešto evra i tako to. Jedini ti čutiš. U čem je problem? Bravo, dobro si me sjetila. Žena mi je rekla da će mi isti moment dati rastavu ako ne donesem doma 25 milijuna. 25 miliona? A ne znam, mnogo je. Čekaj, evo ide gospodin ministar tamo, pa će da vidimo šta on kaže. Mile, znaš što? Ti mene zabavaš. Opisit ću ti lisice, nauši kaj, naušnice. Da ne receno ti. Ajde, makni se od moje plesne partnerice da nastavim ples. Ajde. Grenja, nidi, dok ne osiguraš mi bare 25 milijuna. Pa daj, Mile, ajde, makni se. Ajde, pusti me. Šefer! Evo došao i ja. Rekao, daj tebi, dođi sebi. I rekao, poslušaj ti tvoga šefa, dođi ovdje na predstavu i uberi sebi jednu divojku. Lipo od tebe. Baš lipo. Nego, koga vraga se pelene dani. Sad ćeš divojka mi pelene veća. Ili si to za sebe dani? Jod, šefe! Nisam to donio ja za sebe. Znaš šta sam rekao? Biće ovdje moj drug, pardon, biće ovdje Mile i sigurno će dove svoju gospoju. Ne moraš pri gospoju praznih ruka doći. Pa sam donio pelene. Oca i sina. A sad će njoj pelene. Pa nisu pelene za nju. Nego? Pa za bebu. Ku bebu? Pa je došla danas onaj gospoja od Beograda i rekla je da je ovo dite vaše. I onda? Pa sam mislio, znaš kako ne plaća. Da malo pomognem, razumiš? Teška su vremena i mislio sam, i ćeš me gospoju praznih ruka. Već vidi kako će gospodja skakato srce. Sigurno. Dragane moj. Lepi sebe. Kaj prvo. Beograđanka ne iće od mole pipe, nego ditetak ima 20 godina. Kaj drugo. Ki zna je sa nja uopće od to. Znaš mi? Sigurno. Kaj treto. Ti si totalni kreten. A kaj kreten sad je ti to doma po pištole te liberal. Pomiti se nagre. Ima kubicu koja šefe Feronu nakusana. Dobra večer, gospojo! Recite, gospođo! Miči mi se slučio! Miči mi se, makni se od mene! A šta da se makne, a?
Ženo, posluša, pusti nam. Ovaj idiot je došao i šao me jedna zofnica oče. Šta se ja odmah vraćam ligu. Stani ti nazad prije nego će se ti znaš u posao. Reci ti meni, ča govori Beogradjuka, jesi ti čas muza više večeras? A čuhaj, ja sam ti njoj ponudi 15 milionov, Dobro i? a ona je reka da ne da više od 5. Samo 5. A sad ti misliš da svaki boj iz Pervić, Fridika i Meša od Barcelone? A šta vas rekla ti došla 3 milijone euro? Ne znam, ja čak ti, šmak, dosta mi tebe ištac. Ja grem ti šak, pa onda grem za šank. A ti se misli, dosta mi tebe. Godina, kaj? Ti grem ti šak. Sad ćeš pišat večer. Eko ti, gospodin ministar, kažeš da ćeš za 50 miliona evra mene da načiniš ambasadoricom lepe vaše u Cirihu, jel? Ja mislim da je to potpuno prihvatljivo i razumno rješenje, a? I dobra ponuda, šta govorite? Pazite, mjesto ministra, odnosno ambasadora, ima toliko brojnih pogodnosti, a i pokriveni su gotovo svi troškovi. Dobro, čovječe, jesi ti normalan? Pa meni niko nije od ove zemlje, razumiješ? Ja sam jedan put bila ovdje samo pred 20 godine i ništa drugo nema sa lepom vašom. Ma nema to veze, mi smo zemlja neslučenih mogućnosti. Kod nas je sve ostvarivo, pa nismo mi tako nazadni kao vi da gledamo kruto na neke stvari, da. Pa dobro, pa ja ne mogu da verujem. Pa ja nemam ni ličnu kartu, nemam ni pasoš, ništa nemam baš. Pa vi nemate. Pa to ćemo srediti u pol bure. Gledajte, riješit ćemo da ste rođeni tu, da ste cijeli život živjeli tu, da su vam svi preci, počivoj liniji potomci direktni Josipa Bana Jelovčića. Ako treba, riješit ćemo da vam je Šufu baba djed bio San Petar Krešimir IV. Nema problema. A moja nana je bila Marija Jurić Zadovka. Pa me zato dopalo da živim krišku vještica. Je da je još i budo, ali je vještica bez greške. Ne ometaj visokog državnika Vlade Republike Hrvatske u obavljanju državničkih djelatnosti. Baši mi ti višu. Je, dok ti nisi popadali ti vlaši, viši just od 2 metra višu. Nego nasao, tamo ti za šankon tajnik, ne tajnik, Australac Šipje, tajnicu. Neka Šipje, neka uživaju bile, neka škadevalje. Ali hoću ti ovo reći. Tajnica se žipila i na Australcu kaže neki špiši od tvoje Bože. Neka, moje Bože. Moje Bože, ma gledaj, pa pogledaj ti toga krokodil Danije. Pa mislim, to je zbilja diverzant. Dušo, vraćam se ovo. Je ovo meni neka dušo. Slušaj bre Mile, što je on meni svašta napričao, mogući da i jeste. Vrak će ga da znaš ti reći, a da mi nešto popijemo, a? Taman da ću smo svi grlo, a sad ću opet barat na karte. Kako je bre karte mi? Kako je bre karte? Čekaj malo. Morat ću da igram, mislim, tako da ste? Jeste! Tako ima svi nas dvojice nešto razumemo. Samo bokovima Mile pesmi za mene. Dane ti meni 25 milijuna i nemaš svaki na svoju bandu. Mile, zašto nas svaki na svoju bandu da nam je lepo ovako smo zagrali? Još bi nam bilo lepše sa šuldima. Možda i bi, ne? Možda. Onda,
Ćeš dati? Što ću da dam? Čekaj ti što reći sam. Meni 25, tebi 75. Tvoj moli dobijao psa, a moja žena 5 milioni, a ja držem šedra. Bože mile, loše ti je ponuda. Što? Zato što se ništa nisi ponudio. Ti bi samo da plešiš i odmah 50 miliona, 25, koliko već nudiš, ne znam. Ne može to tako. Moraš barem u sljedećih 7 godina po 2 mjeseca ili ne znam, da budeš čale svome sinu u Beogradu. Moraš da budeš u Beogradu i da budeš čale svome sinu. I sad trebam sin, voditi ga na igralište. Pa dobro, jesi ti normalan čovječ? Jesi li ti normalan? Pa to dete već 20 godina ima, kakvo je igralište? Pa onda da ga povede na kurbe. Ne samo da si nevaspitan, nego si seksualno ugrožen. Sram te bilo, mahni se od nervova. Sram te bilo. Evo, Mile, znaš što? Ti meni već, od kad se znamo, samo ciniš dišpeti. Samo mi dišpeti ciniš. Hvalite Bože da si već Saraška progori po paški. Znate sad, ja grem tamo. Ti greš? Ne, ja grem kod tvoje plesne partnerice. Ajde, pusti. Znate sad, pari se meni da ste vi dva nju skroz bunuli. Ajde, ovdje pitaš šank. Ja grem tanca sa njom, ajde. Ne. A ne, puštaj, ja ne više od drug. Mile, upozoravam te na svoju funkciju i sve aspekte moći koje ona nosi. Pustite me plesati sa mojom plesnom partnericom. Ajde. Da vidim to ki će mi otet. Pa maknute se oba dva. Ja imam prednost. Vi ste čekali od toču 3 štuk. Maknute se. Maknite se! Ćao, Karić! Ovdje moji vitni evri, a mi se odvrtimo kao kružni tuk. Počakajte, fanti, počakajte, ničest ni gotovo! Ničest ni gotovo! Vidite se s pricem, no. Ničest ni gotovo, počakajte, fanti. Vina, ne bi zapinjel taki, ne? Pricem, kekec. Malo drugih knjige, dobro večer, jaz sem mojci Slovenije. Poišči policajca Mila. Šta će ti on? Prije 25 let sem bil tukaj na Paškem karnevalju. Veste, kaj se je zgodilo? Bila sem se skupino fantov, ki so bili oblečeni v zemlje. Veste, kaj se je tam dogodilo? V 9 mesecih se porodimo in pride fanti tetje. Ja grem v Signik. Ajde! Ne, nima ni ja namjeru rješavat probleme prije želja. Ajde, počekajte, Jesi? Za ekipu Mucijamucu nastupali su Jure kao Lotno, kaj neznani junak. Vanja Fabijanić, kaj Vanja Fabijanić. Marija Maždić, kaj četvrti klaun ili otočni teta.
kaj Jani Šmit. Ivo kao leto kaj Mojica iz Slovenije. Margita Kerenda kaj tajnica ministra. Ivo Bukša kaj redikul, kekec i autor teksta. Čekaj, a njegova ovca? Ajde, Ante Valentić kaj njegova ovca. Marijan Paro kaj doktor. Vesna Fabijanić kaj Milena žena. A policajac Antiša kaj plesaju Toni. Branko Barbika i ministar Božo. Marko Mađić kaj Austara Žo. Ja kaj policajac Mile.